Po lepoti kao i po uslovima za boravak dece, vrtić Prvomajski cvet bio je svojevrsni biser predškolskih objekata bivše Jugoslavije. Međutim, kako godinama unazad nije ulagano u njegovo obnavljanje i rekonstrukciju, on se trenutno nalazi u veoma lošem stanju. Potrebna mu je kompletna rekonstrukcija. Za sve to potrebna su i velika sredstva i ulaganja. Kako je istakao direktor predškolske ustanove Čika Jova Zmaj Miloš Todosijević, u narednom periodu radit će se na tome da se obezbede sredstva kako bi se počelo sa uređenjem ovog objekta. Mi apliciramo, nadamo se da ćemo dobiti možda neku pomoć i nekih jačih donacija stranih, da ćemo dobiti pomoć i ministarstva. Ono što trenutno radimo po pitanju Prvomajskog cveta, dovodimo stvari u neki dajemo neki napor, ulažemo u stvari koji će koliko toliko da spreči dalje urušavanje. Konkretno planiramo da u toku ovog meseca završimo promenu oluka koja će sprečiti dalje urušavanje fasada. Planiramo da zamenimo dve podove u dve radne sobe, što će takođe da znači da da neku bolje uslove za boravak dece u tom delu. Već je rukovodilac koleginica iz vrtića Prvomajskog cveta dala par zahteva, doduše jako skromnih, što tiče nekih sređivanja kupatila koje ćemo po parolom hitno da rešimo. Vrtić Prvomajski cvet trenutno pohađa 158 deteta. U planu je da se uredi i dvorište koje je takođe u veoma lošem stanju i park oko vrtića, kako bi se stvorili bolji uslovi za boravak dece. Pokušavamo da onaj deo dvorišta koji je bio izuzetno lepo uređen s naše strane, pa smo to nam je odužeto, su dobile zone. Sad je taj deo na neki način obrasao u travu i malo nebezbedan. Mi pokušavamo sa direktorom 1. maja trenutno da se dogovorimo da nam daju na korišćenje, da mi taj deo okosimo, sredimo, tretiramo protiv krpelja, protiv komaraca i tako dalje, da taj deo deca koristi samo za igru, da naravno ostane u vlasništvu čije i sad, ali da bude bezbedan i da koristimo. Nadam se da ćemo sa tim, da će naš taj apel da bude pozitivno prihvaćen. Što se tiče ostalih pirotskih vrtića, ovog leta dosta je ulagano u uređenje infrastrukture, posebno u vrtiću Lane. Kako je dodao Todosijević, i u narednom periodu nastojeće se da se ulaganjem i rekonstrukcijom poboljšaju uslovi za boravak dece u svim objektima predškolske ustanove.